Hristos Vaskrese. Po istinu Vaskrese, sveća pravda. Čekaj, sad mi priznaj, treniraš ti ovo ili imaš dobru ruku? Ne, treniram, ali svake godine unazad dosta godina se takmičim, tako da... Jel ovo prvi put da si pobedio? Ne, uglavnom osvojim neku nagradu, ali ovo mi je prvi put prvo mesto. Ima li tu neke taktike? Nešto, koncentracija? Samo dobra volja i to je to. Dobro, precizna ruka, bistro oko. Naravno, treba biti precizan, ali... Ipak je praznik. Do sad jesi osvajao prvo mesto ili si sad šampion? Prvi put sam sad prvo mesto osvojio, inače sam drugo, treće mesto. Šta beše nagrada? Evo. Oho! Opa! Prvo mesto. Bravo. Dobro, ljubav te greje. Naravno. Grejalica samo kad pada sneg. Da. Tu si iz Gnjilan? Jesam. Gde su brovi mladi? Neću futbol da igraju. Ne znam šta se desilo sa omladinom. Mnogo manje ima sad interesovanje za futbol. I uopšte... Svi biju kompjutere. Tako je. Nema više to. Nema više. Izgubilo se. Dobro, ti si mlad što te ne igraš. Ja igram. Igraš? Igram. Pa, majstore, bravo. Bravo. Pa, vraćajte ih neka igraju. Tako, nisam čuo. Neka se vraćaju bre da igraju deca, ima deca. Treba, pa nekad je bilo po... E, nemoj meni da pričam šta je bilo. Znam ja sve. Ali polako se vraća to. Polako. Nadamo se da će da bude sve. Milan mora bolje da igra. Ljutili su se malo što sam vas kritikovao. Ne smete gubiti onako. Ne smemo li opet... A? Kritike su malo žešće bile, ali nema veze. Da, kritike su da se popravite. Naravno, i to... Da, Gnjilan je mene u srcu, tako da... Nemoj da vas brane od mene sam. Ne, ne. Dobro. To je samo da... Ima li života ovde za mlade ili morate u grad? Ima. Subota, nedelje, ima li neka svirka, žurka? Pa, to još uvek nemamo, ali planiramo u skorije vreme da se popravi to, da imamo jedan kafić. Pa, jurite kmeta. Pa. Kako beše? Ime i prezime. Dušan Grozanović. Bravo. Nekaj nisi mi rekao šta je ovo? Pa to su... To je tvoja tezga? Da, moja tezga. Pa da li ti time baviš ovako? Da, inače se bavim stolarijom, radim nameštaj i sve. A ovo mi je kao dodatno nešto kad imam slobodno vreme, pravim... Pa ajde da reklamiramo. Pivo nećemo reklamiramo? Pivo nećemo, naravno. Da, ne kao šta ne tu, to je fino. Pivo nećemo. Da? Imamo za uskršnje jaje za čuvar kuće. Bravo. Imamo zečeve, iako to nije simbol Uskrsa, ali opet... Ovo zašto? Za jaja. Za jaja? Bravo. To? Imamo zečiće. Bravo. Imamo ovako krst, upali se sveća i uveče se vidi ovako lepo. Imamo korpice, ovde daske i salci za vino. Boga mi, kome se dopadne, neka nas zove, ja ću ti javim i evo da prodamo nešto. Naravno. Ajde još jednom, sve najbolje. Hvala vam puno. Ćao.